Ti si Prokrust, Poseidonov sin. I... vrati. Ali stvarno moram da Persi, znam da ne želiš da ideš tamo, ali nekad moramo da donesemo odluke koje može... Čekaj. Koncentriši se. Izašeš se... A, tu su reakcije, okej. Ne, samo... Zašto? Lepo, mazi ga što me pojeo. Jel možemo da gledimo... vrati. Wow. To sam bio ja. Jeste li razmislili da ga Jak sam ja? Ne, okej. Super i upoznati vas, vi znate ko sam ja. Super i upoznati vas. Da ćeš mi, morat ću da... Moj šlem tame nestoje pre par dana, baš kad je neko nevidljiv ukrao tu munju glupavu. Okej. Izgleda će ti ovo ipak... Ponovo. Odvešću ga u kamp. Ovo nije valjalo? Pre nego što mu se tvoja porodica... Čekaj. Stani. Mislio si da si običan klinac. Ja. Aha, on već... Nismo uspeli. Molim, kako? 100%... Persej je jedan od takvih heroja, a danas je pokazao istu takvu bra. Reći ću Atini da se zove celo veće. Aha. Poslušnost baš nije tvoja stojača da. Majka te je naučila, nije naučila. Ništa ne govori. Aha. Ja mislim potpuno isto. Neću da kažem to. Kronos. A onda me vodi u neki Disneyland, što zvuči kao Hermesov park, ali malo manje smrtonosan. Vrati, prošilja.